Rekla je da mogu. To je sad, to je sad. Al da, da, ne, ne znam što. Ne. To je sad druga li. Još izgleda da nismo došli do toga, idemo još, idemo još, još stabilno, još stabilno. Ja sam nekad znala u Rikvarci, Paščić prema nama. Jel ima kog iza mene? Nema nikoga, slobodno.